dana, sad djece svodi se na trening s puno rada. Nije bilo blizu kolima do Novog Sada, ali sve jedno mislo ti se jer je ljubav uvek jača. Uvek jam puniš 11 zini i sve na svoje dođe osam. Ostališ se tada pa busu tada pođeš. Tokom omladinskih dana trajalo je tako, ali kad došao sam u srednju ranac, levo desno napor. Meni jako bitno da samo igram futbol, još rekli su u Zvezdi da ništa ne računam. Rekli su još tada da u Niš moram ići, ja sam prihvatio to jer u timu sam od bitnije. Nenuo da treniram, čale rekao mi je jedno, morat ću da duplo radim jer dolazim sa sela više nego gradska deca. Što im je to predo, samo da bi se dokazao i postao broj jedan. Marin centrija, dosta dobro, gol! Gol, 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 gol! Zvezda vodi 1-0 protiv Liverpoola od 22. minuta. Slušao sam savet oca i prihvatio svesno, sve na svoje dođe kada radiš to pošteno. Bilo je i suza na majčinom tom licu, jer kad daš sve od sebe, to mora biti vredno. Ništa nije uzelo, to po ličnoj žrtvi znam. Središ sebi kuću, jer si marnji vredan. Nas razni poslovi po njivi, što slede svaki dan. Nisam rekao da neću, jer sam imao taj san. Peti igrač pre 100 godina, što iz Begeća sad igra. Iza toga što ti vidiš, to je trud i disciplina. Još od Vojvodine nisam gubio ni veru. Radi trud se uvek isplati kad imaš jaku želju. Najbližima uvek provodim to vreme. Igralište na sred dvorišta, to bio je moj teren. Vežbalo se stalno, svaki minut, svaki tren. Sada gol u mreži Liverpoola, na sebi zvezdin dres. Papkov dalje, Papkov, Papkov, Papkov!